A u Pirotu je otvoren inkluzivni centar koji je finansirala Evropska komanda Vojske Sjedinjenih Američkih Država. I Silvanu pitamo ko će se useliti ovaj novi objekat. Dobro jutro, Silvana. Dobro jutro. Da, Pirot ima inkluzivni centar i konačno su organizacije i udruženja koje okupljaju osobe sa invaliditetom i posebnim potrebama dobile prostorije i normalne uslove za rad i okupljanje korisnika. Samo da ne bude zabune, misli se da nalazimo ispred starih prostorija u kojima su do sada radile međuopštinske organizacije slepih, slabovidih i gluvih i nagluvih. Funkcionisali su zaista u teškim uslovima, bez adekvatnih prostorija, opreme i tako skoro pola veka. Sada je završena izgradnja funkcionalnog objekta od preko 400 kvadrata zajedno sa igralištem i sportskim terenima. Vrednost investicije je 43 miliona dinara, a finansirala je, kao što si rekla, američka vojska. Grad Pirot je dao zemljište. Tim povodom upriličena je i svečanost kojoj je prisustvovao američki ambasador u Srbiji Karl Scott, ali evo da čujemo one kojima je objekat i namenjen i šta će to njima značiti. Pa znaš će puno, zato što smo sad imali puno poteškoća u svom organizovanju. Nismo imali prostorije, skupili smo se u biblioteci, koristili smo privatne prostorije, a sada ovo znači puno zato što će naš društveni život doći do izražaja i moći ćemo ostvariti svoja prava. Objekat koji smo imali do sada dodeljen nam je 70-ih godina. Za ono vreme je bilo dovoljno, međutim sada su prohtevi drugačiji, živi se drugačije i ispostavilo se da bi trebalo da se proširimo. Svaki čovek u principu voli da bude pitan, da bude važan, da bude invalidi često nisu u toj situaciji, pa sada kad budu angažovani da nešto odrade, sigurno će im samopouzdanje porasti i bit će tako malo zadovoljniji svojim životom. Novi stanari će se useliti u inkluzivni centar već za nekoliko dana, doprema se namešta i neka pomagala, a ono što je veoma bitno za sve korisnike je to što će moći da učestvuju u raznim radionicama, obukama, predavanjima, sve je prilagođeno osobama sa posebnim potrebama. Njihov društveni život će biti sadržajniji, a takođe i zaposleni će imati neuporedivo bolje uslove za rad. Organizacije će biti pod jednim krovom i moći će zajedno da konkurišu i tako lakše realizuje projekte. A grad Pirot inače iz budžeta izdvaja sredstva za finansiranje i nesmetano funkcionisanje organizacija koje se bave problemom osoba sa invaliditetom. Dragana? Hvala, Silvana. Mi ćemo u nastavku prelistavati današnju štampu.